Pa naravno da očekujemo pobedu, zato smo se iskupili da upišemo prvu pobedu, da nastavimo sa tim, naravno ako možemo i da prođemo, da se kvalifikujemo na svetsko prvenstvo. Pa očekujem, naravno, sad to je na selektoru da li ću igrati. Pomislim da je svaki put sve lakše i lakše, ta prvo okupljanje, mislim to je bilo u stvari drugo, bilo uvek teško, trema je bila mnogo veća, mislim da će sada biti mnogo bolje. Pa iskreno nisam pravio analizu, mislim da treba da gledamo prvo sebe, da pogledamo daleko od toga da nekog pocenjujemo, ali mislim da dosta zavisi od nas i treba da gledamo sebe. Pa bile neke priče da ću ići tamo da završim preglede i ugovor, međutim ljudi su iz kluba rekli da će oni da pošalju doktora da se ovde odrade preglede, da se ovde završi ugovor, da ne bi kasnio ovde za reprezentaciju. Tako se nadam da je to blizu kraj, da će se završiti. Pa najozbiljnije, oni su, da kažemo, jedini poslali ponudu što ja znam, tako da ono su sve bile priče, ja kažem opet što sve sam ja znao iz novina. Ni za jedan, mislim, za, onda kažem, većinu klubova nisam dobio ni nikakav papir zvaničan da klub hoće.